dragi naši, dobrodošli u naš... Danas je 5.7. Tako. Pitate se kud idemo, lijep je, topli dan. Mali, vidite da mi je u naručju. Da, to vidimo. Idemo kod doktorice. Prije termina, prije redovnog termina. Termin za njegov pregled nakon godinu dana je trebao biti 17.7.2024. godine u 07.30 sati. Da mi sad malo pričamo dublje i što i kako. Prije svega ja hoću dat apel hitnoj, znači hitna pomoć Zagreb, dosta mi više ovog razgovora i to da nas, znači, zovemo hitno, a da nikakav odgovor ne pošalju da nam pomognu niti ništa. A ovaj put je doktor bio, zapravo agent koji radi tamo, je bio prvo jako bezobrazan. A zašto jako bezobrazan? Znači, lik je nama doslovce rekao da mi uzmemo djece i da odemo sami na Rebro. Da uzmemo taksi tako. E sad, kogod da gleda ovaj video, ja ću lijepo moliti. Ne znam ko je sad ministar zdravstva, ali pretpostavljam da je i Vili Beroš. Ja ću lijepo moliti našeg gradonačelnika Tomislava Tomaševića, ali najviše ministra zdravstva koji ima više mogućnosti. Veću ovlasti. Tako je. Da, stvar složi jednako. Prije svega... A reci, objasni zašto smo zvali. Hoću se i ja to. Znači, prije svega, ako hitna nije u stanju pomoć i poslati djelatnike na teren da se uvidi neke stvari, hitna ne mora više postojati. Gasite hitnu. Evo, toliko bezobraznosti od mene. A zašto smo zvali hitnu? Hitnu smo zvali jer je mali već oko ponoći počeo u snu plakati i bacati se i zatečena je krv na mom jastuku. A što se tiče ovog plaća i toga svega, to već traje, pa ajmo reći, može i prije crikvenice i u crikvenici jedno par dana, koliko smo bili, i na račun toga su nam ti iznajmljivači dali zabranu dolaska u njihov apartman. Druga stvar, kao što sam rekao, eto, žao mi je što moram biti bezobrazan prema hitnoj. Ja znam da oni imaju i previše intervencija i svega toga, ali mogu je, nekoga se mogli. Koliko ja znam, postoji i tim 3, znači hitna na motoru, da su barem njega poslali ili nešto. Nego svaki put kad smo god zvali za pomoć, čak mi jedan doktor tamo u Hainsova, kako smo zvali, kad mi je rekao i on ima kćer i daje malu kćer i daje kablove da liže. Prva stvar, ti kablovi idu u struju. To je jedna stvar. A druga, nemojte mi ga zaviti nego nam pomozite. Da se djetetu šta desi, ne dao Bog da nam umre u struju nešto, već bi dojurila i vi, i policija, i centar za socijalnu skrb. Pa mi sad malo razmišljajte šta radite. Znači, ja ne govorim za svoje djete samo. Ja govorim za sve roditelje u bilo kojoj županiji, bilo Zagrebačka, Splitsko-dalmatinska, nebitno. Ako postoji hitna i ako vas roditelj tog djeteta nazove da mu pomogu, odite barem izvidjeti stvari, a ne da mi se vi tako ponašite kao ono... Dispečer je rekao da uzmemo taksi. Da. Ili da sjednemo u auto i dođemo s djetetom. E, lako bi bilo da mi imamo auto. Mi bi sjeli u auto i isti tren došao. Ne bi ni zvali hitno. Da. Ali mi auta nema.
I to je bilo kasno na večer, valjda je zato i rekao, dođite sa svojim autom. Hoćemo, doći ćemo. A ja znam, meni je žao što sam ja ja sam hitno kao djelatnike cijenio. Sad ih više ne cijenim. Jer od kako je Ivan došao na svijet, mi s njima imamo problem. Znači oni... Mi smo stalno zvali i oni stalno ništa. Pitali za savjet što napraviti. Oni ništa, ono, pa znate, to je dijete, pa izdržite, pa ovo, pa ono, pa sim, pa tam, pa mislim, čekaj, kakav je to odgovor, pa ne zovem te ja... Ja sam naglasila još djelatniku hitne pomoći da je krv priđenika. Koji su sada... Ja sam još djelatniku hitne pomoći naglasila da je krv viđena i misleći da će reagirati na riječ krv, jer to može učivati na bilo što i to na jako, jako veliki problem. Ako se negdje krv pojavi, može se ne mora ništa biti, ali bar bi se trebalo kuhati na kak se ono ja ću ti reći odmah. Na prazno. Ja ću ti odmah... Na hladno zapravo. Ja ću ti reći odmah ljubavi. Oni više ne vode brigu o nikomu. Koja hitna, koji doktori, koja šta. To ako nemaš veze ništa. To sam ti više puta rekao. Znači... To sve ovisi od osobe do osobe. Neko ti može pogledati sve temeljno i reći ti pravo stanje, a neko ti može od doktora reći, pa čujte gospođe, sve je to u redu, bit će bolje. Znaš što ću ja to kratiti? Zato nešto mi je jako pozvalo i nisam mi tako htjeli doći. Otišla sam kod svoje doktorice. Doktorica mi je čak morala pisati da sam bila u nesvijesti. Da bi mi došla. Znam. Tako je bilo sa mnom i 2011. Kužiš, ono kad ne, zapravo krivo pričam, 2011. sam ja prošao svetu nivo 98. tako nešto. Ne, 90. godine. Sad sam imao jedan 15 godina. I Špremica je tad još radila. Još je Špremica bila aktivna. I da ona nije zvala gore Rebro i napisala uputnicu za intenzivnu njegu, ja ne bi naođao. Ona je imala zvučno ime, prezime. I ona bi vjerojatno digla muža i sve žive. Da. Pa ja sam ti uz nju jako dobro prolazio. Jako dobro. Znaš, tako da, i sve žive je znala. I sad kažem, nije stvar o tome što je plako, nek mene više zabrinjava ta krv. Krv može, ne mora kažem, ne mora mi ništa ukazivati, a može na veliki problem ukazivati. A može, da. Može. Može na svašta ukazivati. Pa pazi, kad spomeneš u hitnoj da je bila krvi i ništa on, on lupeta po svome, pa jebe im te živote u kojoj ja državu živim. Pa to je zrelo za ministarstvo. To je zrelo za ministarstvo. I onda se bune, imaju premalu plaću, ma treba ti još manji prijatelju. I ako te neko zove, pa ne zovem te zato jer hoću čut jel radi ženska ili muška, nego te zovem iz potrebe. Nek ti iz potrebe zovem. Iz potrebe te zovem. A ne, da se tako svi ponašaju. Kad
zahvila. Sveđi ga je zahvila. Je. Možda bi dobro bilo da idemo na tramvaj. Pošto? Ma ne, sad bi išli po tramvaju. Tu je jedna stvar. Na ovoj strani nema hlada. Mi ćemo ići. Smetno će zahvila, ja ću povući po gasu i gotovo. Pa ću se zajebavati. Tamo mi je još i ono preveliko, znaš da je tramvaj visok. Če mi djete još ispast. Oni su uveli tramvaje u koniku u državu. Nisu prvo te stanice sredili. Nego niskopodni tramvaji izgledaju ko da... Čekaj, sad ću se tu ovaj. Eto, dudak je. Kaže, sve mi je razumljivo, ali ovaj dio nije. Hitno mi ne ide iz glave, a kako mu? Kaže da mi zovemo svaki, da ne kaže... Ne, ja bi trebao kupiti jedan neobičniji broj. I stavit ću stari mobil. I svaki dan u isto vrijeme zvati mobilirat. Da se oni trgnu. Znaš. Da se oni trgnu malo. A ne. Svaki dan mijenjen broj. Svaki put nove broje. Majde. Da ne mogu locirati. Znači mi je pun kufer, imaš hitnuc kao ovo, ono. Isto koji imaš, koji policiju, ideš na policiju nešto prijavi, oni kad su ovaj donijeli papir. Za 3 mjeseca, bože. Koji zakon, o čemu mi pričamo, čovječe? A ne dao Bog. Da se desi nekako ubojstvo, nešto. Evo i večera tirki, odmah bi auto tu zatvorili promet, išla bi stop, policija, hitna, vatrogasca, svi. Što, koji kada? Pa kad je meni jedan policajac pred Zagrebačkom bankom rekao kad se dva Roma tu. Ja kažem, pa zašto to ne idete ovaj raščistiti? Pa vidite, rekao, da tu umakaju nekog dečka. Oni su manjina. I rekao, i šta sad? I šta sad ako su manjina? Šta snimara? Vi ste organ za čuvat red i mir. Izvolite. Pa ja moram. Pa ne, onda nisi policajac, onda si ništa. Onda si i majster. Čekaj me. A dobro mu je onaj jedan rekao. Ne, kaže, on nije on. On je fasader. Nije on policajac, on je fasader. Dum. Pa rekao, odvedite ih u bilo koju stanicu, na hlađenu. U bilo što. Ajde. A ne bi li mi ono bilo, ko je to bilo, 2004. kad su dolazili Torcida, kad su igrali tu sa Dinom. A to se mi je pričao. Ovaj, tako mi je vikao i ništa. Da, i njemu se onaj naoružani stoji i on ništa, kaj, nema, ne mrda on.
ja mu posle dobacim, a joj, šta bi mu se ja krvi napio. Službenu osobu ideš vrijeđati. O, Boga ti. Fino, bilo. To tak nešto sve ono, hoćeš biti dobro. Sve ovo, hitna jedna za drugom. Sad na rebra. Sad mi najraže treba pokazati srednji prst. Pa da vidim, e onda bi mi izašao van. Onda bi mi izašao van, ne viš kako bi me strpao u kombiju na hitnu ovdje. Ja ne znam šta je. Moja draga, vjeri. A šta da se malo, da je malo prime epi napad ili nešto. Hvala bi mi rekli isto da idem taksi. Onda bi mi malo sve će to reći doktorice. Kako se oni da nije za njih, onda trpaju sve pedijatri. Da. Pa ni pedijatri ne mogu sve povući. Da. Pa ne može. Sestra, ona ćemo otići privatnik. Nego će ja tražiti protest njih. 5 dana ne, ali ići ćemo privatnik. Ja ću tražiti protest njih. Samo ne kažu, ja sam vam dala termin, jeste. Da li su mi termin zada mi? Ne, ja ću odmah početi, Ivane je krvario noćas. Jako plakao i krvario, a ne znam otkud. Ne, oni se svi tako ponašaju, ko da smo, ko da si Bogom. Ja ću da samo tako početi. I baš me vidim. Nek mi onda samo kaže da je dobila da sam dobro termin. I onda ću da je sad s tim terminom lijepo idemo privati. Ne može se tako ponašati. Ma mogu se tako ponašati, ti si roditelj. Pa nisi, ne znam. Stranke. Ja ću nje samo kad mi neke kaže odi tu jer moramo ulaziti u što su radi rampe. Ja ću reći, ja znam sestro da ste vi bosanka. Da ste vi preko veze. Ne bi se ona tako bahato ponašala. Ona je preko veze širnuta unutra. Zato se ona može. Ako nije iskašljava krv. Ne, ja nisam vidio. I meni je krivo što nisam vidio šta je bilo. Pa nisam ni ja sam tek vidio kad mi išao već. A sumnjam da je meni išlo, meni već 2 godine nije išlo. Ja sam čak i drugu kavu pijem. Ja, meni bi neka znala ići od kave. Ja sam sa one... Ne si se prešao na ovu lakšu. A dobro. E, što bi čovjek više rekao. A to ti je teško kad radiš neću pomoć, to ti je. Prijateljice moja teško. A što je? To su. Ajde. Isto ko i ovo kad su napravili raspravlja ako najde varaždinska hitna ili neka ne smije ti pomoći. Pa hitna je hitna jebe. Hitna je hitna.
bitno da te pelja u bolnicu. A sad ja piše KR ili VŽ ili ČK, mislim, ja ne znam. Mislim, to tako ponašanje. Koji magnet što sam čekao? Za ovo što su već 3-4 puta napravili na kutli, a svaki poziv imaju s njima, trebali bi otići, trebali bi nekako do ministarstva otići. Ma, trebao bi, ja sad se ne promijenio, sad je ona druga pak. Trebao bi ja nju loviti po malo stres. Trebao bi ja, samo kad bi mali bio dobar i miran, pozvat eko taksi da dođe eko taksi i na redu. I da, pitat vozača da mi da račun. I onda otići hitno jer i tražit novce. Niste došli, zvali smo vas, niste došli, ja sam od svom trošku. Izvolite, no eure dajte za to, to je vaš posao bio. Ako si ti hitno, ali bitno da oni pijance voze. To je nešto najnormalnije. Najnormalnije da, isto koji ovaj prometni nesreć. Ok, da ti vodiš u nesrećenu koji nije znao da će stradati ili nešto. A ti uzimaš i ove koje je baš namjerno prošao kroz crveno. I njega uzimaš i vodiš ga u bolnu. Ne, on je sam izazvao prekršaj. I gotovo, nema tu. Ja znam kad sam ja bio na redu. Frajer se lijepo naroljao. To si mi više što pokuća. I on leži lijepo u krevetu i noga preko noga. Kad sam ja rekao doktorici da ne bi ja uzimao takve koje sami odlaze u alkohol, pa znaš dražno, onda po tom pitanju ne bi ni tebe trebali uzeti. Rekao da, ali ja nisam u alkoholu. Ja imam, meni tu iz tijela nešto potiče, on mi se pomogu. A rekao, on je sam otiče u alkohol. Sam je tukao 3 promila alkohola u krvi. Ne znam kako je to mogu izdržati. I svi skaču oko njega. Idu mu ispumpava želovac, idu ovo, idu ono. Sestra izađe odmah reći, noća se je bilo krvarenje. Mali je krvario, ne znam od kuda. Jako je svako ja i bacao ako ona nešto kaže, znate šta, ja ću snimku pustit i reći ću da pedijatrica doma zdravlja ne želi pomoći. To će staviti na YouTube, je fučka se. Reći ću da... Ali s druge strane ti je pomogla, ti je bila položena. Je, pomogla mi. Je, ali mi sad je trebaš pomoći. Sad pokažem. Znaš, trebaš pomagati u svim mogućim situacijama. A tebi ide u korist da ti nemaš takve stresne situacije. Znaš, meni je u cilju da ti nema šepi napada. Da nema on, da nemam ja. Meni je to u cilju, ali Bože moj, ako se desi se, ja na to ne mogu utjecati. Užiš? Ja na to ne mogu utjecati. To je priroda. To je mozak, to je tijelo, kako su rekli. 75% je ljudsko tijelo građeno vodom. Ja ne mogu na to utjecati. Ja bi volio da nisam imao u prvom mjesecu lepi napad. Ja bi volio. Ja bi voljela da nisam imala ono što je bila pa je hitno morala doći. Ja ne bi to volio. Ja bi volio da sam ja kad sam snimao video, da sam go uspješno završio i da smo došli doma i da sam ja popio kavu i legao u krevet i zaspao. I digao se drugo jutro i sjeo u firmi za naš kanal i drvo. Ali eto. A to je tako. Uš, to je, ne mreš ti. Aha, tu se ovdje. Raspopak, ali što?
raspakati. Ne mogu raspakati sve. Gotovo. Ma da, vidiš, tamo je sunce, ali je raskopano sunce. Sjeba će tako lice i onda će biti po sebi. Ne, znam to. Da. Vidiš, ja po našoj... Ali... Ne znam, sestra mi je izakračio, baš ono što je rekao susjeć. Jer. Ono je uvijek nekako nešto. Boga mi. Boga mi. Neće, što treba. Onda se svaki dan diže na njegu noge. Ma njoj fali seksa, pa zato. A dobro, sad o tom potom se pa, nije o tom potom. Takva je osoba. O tome se vidi. A ja kad budem bio nevezan, ja ću reći sestra. Jer muž zadovoljava stvar. Da, zadovoljava. Onda budite mirni. Ali oni se svašta isto naslušaju, nagledaju svakakve. Ma znam ja to, ali ja nisam to ne kriv, kužiš. Da, ali onda nisam, ne možeš se na drugim roditeljima. E, kad to se slažem, da. Sad nebitno, onda je neka druga sestra, to nebitno. Bez daljnjega. Ja znam biti živčan i svašta nešto da bi, ali ja kad zovem sestru Nevenu, ja sam ljubazan. Malo i da je bavam za ono slovom. Jedrili su kada je prodala, a Bože moj, nije ona kriva što je tako. Vidite ljudi dragi naši, mi smo stigli do doma zdravlja. Tako, sad ćemo otvoriti drugi kadar, da vi točno sve to nas pratite. Gdje se mi točno nalazimo i šta točno radimo. Eto, znači to je cijel ti proces. A supruga je iza mene. Molim. I to je to. Evo ja ću tu hladu situaciju da se prebacimo na drugi kadar. Evo ga, vidimo se u izličnom kadru. Dragi naši, kao što smo rekli, jedan nas. Ja idem sam rapid. Tako, izvoli. Pa dobro, pa možeš ti ići naprijed. Ima li šta se pravi? Ti prođiš svoj istrati. Ja imam vremena da se prođiš. Pa dobro, ti možeš ići po stepenicima. Čekaj da ne ideš pravom fuku. Ima nekog, čekaj, još da ti nije ispravio fuku. I su sve što mi je učeno težak. Ima nekog. A ne, dao sam ti svoju, znaš. Ja idem na predlog. Evo ljudi, penjimo se. Da. Eto, dragi naši, sve se uvijek dobro praši. Idemo na rebro, dobili smo... Čao, Raja. Dubravce. Ćao, Raja. Sad ćemo mi ići dalje, mi idemo za rebro. Moja draga, evo, mama, kao ćeš ga ti nositi ili što? Nosit ćemo, mama. Dobro. Ćemo onda dok dođemo tamo do brijega staviti u kolica, jer po brijegu i po vrućini i još nositi. I ne mogu samo, sitni su mi gubi pa ne mogu. A imam malo velike prste. E pa ljubavi moja, ne znam što da ti kažem. Ali sve jedno ću da opet morati tamo krčavati, ali dobro, ne može baš doći neujedan na... Dobro.
Idemo. Ajmo. Izvolite, madam. Dame imaju prednost, a muškarci... Ništa. Ajmo, idem pojavu. Ajmo. Dupe pojavu, dupe zapravo. Ajmo, dame i gospodo. A možeš ti malo i usporit kam žuriš? KBC Rebro tamo uvijek stoji. Šta misliš da će otputovat? Neće. Eto onda, eto vidiš. E, moj Bož. A, mogu da sam povijeći da će niko pitati za Adžu. Da će ga sad svi uzeti, pregledati i gotovo. Da. Evo ljudeki, mi se vraćamo vaš kadar, samo sekunda. Da. Evo ljudeki, mi se vraćamo vaš kadar. I vozimo se, i hodamo, i vozimo se, i kako ima ljudi koji su... A imaš ti ljudi? ...staroši, pa da svaku sitnicu pa još izovu i napišu pa... Čekaj sad da ja nešto vidim kako bi mi mogli... Evo tu su mi raskopavali, joj, ja ne znam... Ucavalo se može. Če, imaš ti ljudi koji vole biti osadni, ali imaš ti ljudi koji popiju hladan sok. Da, evo kritika na moj prvi dio videa. Sestra je odreagirala super, do sada. A sad ćemo mi je dalje. A počeo sam pričati, supruga je otvorila jednu dobru temu i sviđa mi se. Da ima trtaroša i da je to, ono, pošalju mail. Zovu ili ćeš slat mail, pa ćeš zvati ili nešto, kužiš što je, to su takvi ljudi. Meni se najbolji pošalju mail i onda... I onda nakon 5 minuta opet zovu. Da. I onda sve zablokiraju linije i sve, kaže doktorica, sad je lako dok je ljeto, dok su godišnje. A po zimi dok imaš... Pa znam, čuo sam je to, da. Dok su čekaonice preblokirane, dok imaš ovo, imaš ono... Ne možeš staviti. Ali kužiš, ti trebaš i djeti i advek. A ne možeš baš ni u dva u noći doktoriti stati meni. A pa to je bez obrzen sad već malo. To je malo. Ako je imala takve slučajeve, onda mi je jasno. Čuj, ne možeš tako biti ni bez obrzen. Zna se kad možeš doktorici poslati. Ali doktorica bi trebala sebi napraviti jednu stavku koju bih ja možda napravio, da sam doktor. Da mailove ona prima, ali recimo kad radi njezino radno vrijeme, da se ti mailovi nekako pospremaju. I onda da ono... Da, ima i ljudi koji napišu 500. Od jučer sam na godišnjem, a ma, djete znam. Je jučer ne znam šta. Da, meni je to cirkus. Ali gledaj, imaš ti imaš i uvijek i drugog roditelja, šta je tu tata? Šta je tu tata, ono? Ne bila me kad dođe neka, pa mama, ja sam... Pa dajte baki, idi puno, možda mogu ići. Mislim, ono, makar kad sam čuo ono jedno sranje na goljaku, ne znam šta bi čovjek rekao. Znaš, oni nikada onda zovu tatu na posle, tata to mora potvrđivati, ja da nam ne znam čemu se radi. Mislim, druga sam ja sam im tak i tak, uz djete 24 sata. Pa ako ne mreš ti, pa mogu ja otići sam, pa nisam toliko im bavit, bok te. Ko da ja ne znam razgovarat sa doktorima. Halo. Pa ne, ne govorim. Ne, govorim općenito. Gdje su ti uključiti stavili? Tu, u ovu korpu. Dobro. Tako da to je sve tako kak je, a Bože moj.
jer ne znam šta bi čovjek više rekao. Je. Prošlo godinu i 5 dana. Da. Gde je dečko? Ne znam. Ne znam, ljube, vi ćemo do godine na more. Idemo tu sa strane ljekarne po Lade. Čovjek više sad kad to sve rekao. Kaže, vi bi samo tužili. Ne bi ja samo tužili, ako pozoveš hitno, hitna bi trebala... Ne, to se dešifrirao na tvoj onaj komentar, da ne znaš... Pa ne, ja sam se šalio, ma ne, pa ja sam se jasni da je bavim malo. Ono, ja ne, boga ti, ja ne znam čitat, ja znam sve. A sam što kaže, ovi djete znao napraviti, onda znam i čitat. Pa ne, a gledala... A znam, pa gledam se... Gledala s njemu, ja sam s tobom. Ne, pa kažem. Pa znam da nije tu šalu... Gledam cita, da. Ništa ne kažem loše. Al kad sam moj ljudi iskomentirao video, kako je na centra biti ovo. Ništa, sad idemo na kavu, lijepo jutro. Ja ju doma neću tad pit, lijepo dođem po cestu na kavu, aj sestu kuvaj kavu. Mene još ovo ljevo uko zabrušeno skroz. E, onda ćeš ti biti čekao. I čuvat. Ne, pa mogu... Mislim da mogu... Može se da će opet sad samo jedna. Jeste. Ustra, ali vidjet ćemo. Ako budemo mogli ovo dvojiti. Ma. Ovo drugo uko je dobro. Na njega dobro čuje. Danas je sin s vama, a idući put idemo nazvaj kod tebe. Jel' tako, sine? Joj, mi samo drmamo te videe, bog te. Evo, Ivana, mi samo pusketamo videima. Mi imamo toliko videa, bok te, kak smo krenuli, mi ćemo složiti 1000 i nešto. Krenula, ali bude. Ja sam... Mišla, mi ćemo već sljedeći mjesec ponovno zaraditi. Glej, ja sam počeo pušati 2 puta na dan. Ja sam već počeo pušati. Prvi ide ujutro 15 do 8, drugi ide u 1. Tako da znači. A kak smo... Ajde, moja što je vrće. Ajoj, jadnica moja mama, a tebi je vuce, a tebi je vuce, De. A tebi se vuče.
A šta bi ti vukla? Daj, šuti. Ha? Šta bi ti vukla? Tebe za uko. Ili za nos. Šta bi ti vukla? Ništa. Za uho? Šta je to uho? Ha? Šta je to uho? Ne. Uo? Uo, uo? Ne? Ja, ja. I tako ti kažeš. Opla, cupla. I to kaj plače po cijele noći, ne znam. Pa i to kaj plače po cijele noći. A čuj. Pa nama je fine, jebote. Ajmo mi kupit stan na Rebru. Jel li je braćo? Šta? Ajmo mi kupit stan na Rebru. To bi mogli da. To je bilo baš foro. Kupimo stanček na Rebru. I to je to. I te po mogućnosti negdje preko puta Rebra odmah. Pa da. I samo kad trebamo, samo prijeđemo. Okej. Sve što igrali smo. Ma da. Na hitnoj, već smo, stan prodajem. Da. Samo kažem, taj tvoj stan, ne znam, šta sam. Nešto u zgradu neko prodaje stan. Onda ima. On traži masu, pare i to. Dobro, nije jako sunce ne vruće. Pa znam, ali treba do Rebra da je hard. Joj, vidi malog autinca. Ko je u legićima? Ko u legićima? Sad čujete, mogu gore ili će se tu negdje prostrojiti. A ja mislim da se to djete dere, a to s auto dere, o Bogu. A to s automobil dere. A ja mislim, pa kako se to djete dere. Je, je. Da, da, ljudi moji. To je tak. To je tak. Da se ne nosi po vreću krumpira, nema lijepo. Idemo tu gore gdje se vidi, ali ne znam da će neko tu stati. Tu ćemo preći. Daj stavim mališe tu, jer ovo je jako prometno, pa da ja to povučem, pogasim ovo. Čekaj Ivane, moramo se staviti koliko, ovaj prilaz jako. Ovo je jednosmjerno, ne smijemo se tu puno zezati.
moramo voziti. Moramo voziti relih, Ivane. Da. Tu jer ne možemo... Evo nas, ljudi. Ulica nam ide u jednom smjeru, a... Da. Ako naiđe auto, ne možemo zaobići. Da. Pa te mora staviti u kolica. Opet ću te obećam dok dođem, uđemo u hitnu nositi. Ajde. Tako da. Je, je. Ajde. Pa zašto sad nećeš? Malo će, sve oće. Hoćeš vode? Sve oće, sve je na meni. Evo ti. Ivane. Evo te, drži sam vodu. Nećeš dobro. Na lekcije bude tu. Isuse Bože. Ja ću se tući kada ovaj prođe. Ivane, nemaj plaka, tata će malo po gasu lupit da se izvučimo iz ove uličke. Uđeš, tu ti je jednosmjerna i usko je sve. Inače ne bi ovo smio radit što radim, ali Bože moj. To je nešto koji potrebno. Ivane, dobro je, dobro je. A šuti. Boga miri, ti isto. Ivane, dobro je, ribica. Dižemo se. Ivane, dobro je, rekao sam nešto. Ivane, tata, Bože. Opa. Vodu nećeš, dajem ti vodu nećeš, a hoćeš plakati, pa nećeš. Dosta je bilo. Ajde, Ivane, dosta je bilo. Ja mislim da si on to sam i izazio. Meni se čini. A plaći, ajde. Nisi dugo, pa možeš. Ivane, u redu je. Čekaj, prođe ovaj. Ajde, peli se ti tamo na ovaj. Ma, idem do kraja, pa ću gore na div. Neću ja malo što. Ima gleda, vidiš kak ja ne parkiram, sada ga moram obilazit. Ko aviončin. Ne znam da ljudi ne mogu procijenit svoj auto. Ako vidiš da ne staneš. Daj, radi nešto. Evo da u toj kući stane. Pa, znam da stane, ali mogu se nigdje parkirati. Ili radi. To je bio jedan medij, ako su se ovi... Evo, gle, gle koliko ima mjesta. Nego ono, svi bi, znaš... Svi bi ono, liniju manje od 50. No, uvijek si, uvijek si. Dobro, idemo liniju manjeg otpora i onda se svi čude. Oj, ne znam šta bi će mi išao. Nemam osjećaj, kaj da mi curi opet uho, a nema ništa. Uvo ti curi. Ivane, u redu je. Znaš, ideš malo na pregled. Počinju opet zubići.
a i gleda nas. Ja mi baš to ne mogu pomoć. Tako. Ide na hitnu. Ovo gledamo. Ja sad zavisi koliko je. Prvo reći prek sebe. Više da sam ja osma cima s invaliditetom. Ide malo. Doktorici, to bi trebalo imati. Ma je, vraga. Pa znam, da. E, to ti je ona briga moja. Pređi na drugoga. Eto ljudi, mi se ovaj puta prašnamo s vama, na Rebru smo s mamim i javimo se kasnije. Eto ljudi, mi smo gotovi, a bit će strašno da ne idem nikoga. Sve je u redu, hvala Bogu. Da, sve je u... Ovo je bila mala ranica u uhu, koja je malo se pogrebu. Evo, malo se spuštimo uz brijeg, ako mislim se zašto. Pa si raskrivalio. Da. Ali mu krv nisu vadili, čudno. Ali iz slika, rekao da mu na slike. Oho, evo gdje odete. Razmirava ljudičku. Ne, kamera. TV kamera. Nisam. Televizija. Da, ne. Sad ne zna se da može naštiti. Prilog. O nama youtuberima, sad ćemo dati prilog, evo. Nove TV vidi zgodne novinarke, Idrenić, Miki. To je to. Je, to je to. Ajmo. Eto ljudi, mi smo, kao što ste vidjeli, išli na Rebro, radi maloga da im je sve okej, jer je vrištao i svašta nešto. Eto, doktorica je vidjela snimku, nismo dobili baš neki... I tražila je sama doktorica na hitnoj da se vidi snimka. Da. To je to. Eto, pomalo ćemo se kod vas vratiti uz radnik Križevci Šlaperčine. To je to. Eto, sve u svemu je sve super. Idemo sad doma, danas su najavili visoke temperature. Radi mališe. Mališu ćemo dati papi, a onda kad prođe ta vrućina možda da bakicu vratimo tamo i za 6 sati, ali naravno to nećemo snimat jer nema smisla, videa imamo i tako i tako. Ja barem imam za montažu puno. Pa dobro. Tekce su dosta. Pa dobro, ok. Jesu i nisu zaštiti. Ali ja mislim da bi mu bili dosta zaštitni. Pa dobro. Još su i slanje i sve. Pa dobro, gle. Pa ćemo da se vide i moja ekipica, moja obitelj. Raja. Raja. Raja ti je publika. Raja. Ćao, Rajo. I tako, eto, 19.20 tamo bi trebala doći Ivanova kuma. A mi ćemo sad kroz ovaj tjedan možda malo i otići i na bazenu da se i sin rasladi malo i svašta nešto. Jer će... Ešpek bi danas trebali. Dobro, izvadit ćemo ga. Brzo. I onda ćemo ga
da stane i onda će možemo ga jesti sa ovim fritulama. Da. Da, juče smo opet puno zdjeli fritula napokon. Da. I tako, tako da. Joj, ne znam, ovakva vrućina, niš mi si. Sada si osjeti mjesec, navodno tako je rekla ova svjetska, jutro zvala Miraminsko, da bi mi morali, da bi trebali poslati na ovu navodno vještačenje za ovaj... Ja ne znam kad će mene za ovo. Za mirovinu. I onda kad dobijem te no, eure, htio sam reći novce, ali su euri. Ne, sad je to pitanje, hoće li ja uspjeti šta iskamčiti? A gledaj, dobiješ 100 eura, 100 eura i tako. Pa ne, početno ti, jel to ti je 70, mislim 70%. Dobro, da, kažem ti. 250 mislim da je, da je početno. Pa i to je nešto. I to je nešto, ne da vidiš. I tako. I to ti. Evo, gledaj! Trening! Da. A vidjet ćemo što će reći. Ma, bit će to sve pozitiva. Thank you.